Dobar dan, izvolite, kako mogu da pomognem? Dobar dan, treba nam kauč. Velik i ozbiljan. Ogroman i da traje dugo. Dobro, za koliko osoba vam treba? Koliko stane, stane. Da svi budemo tu. I ako neko ostane da spava. Znači, kauč na razvlačenje. Ne, kauč za život. Brate, ovo je dom. Ustani, nismo još kupili. Ćuti, ženo, testiram. A može da se skače? Želim da proverim koliko je dobar. Može, ali samo do mature. Nije loš, ali da li pomaže kičmi? Gospođo, to je nameštaj. Sve leči ako je dobar. Sve se uči sa kauča. Kako to mislite? Gledaš TV, slušaš roditelje, ćutiš. Vaspitanje. Škola počinje s kauča. Tu se piše domaći. Tu se snima TikTok. Tu se dere kad izgubi zvezda. Znači, vi hoćete porodični centar. Ne, kauč. Boja mora da bude praktična. Ne, mora da bude lep za Instagram. Instagram ne jede sarme na kauču. Bitno je da daljinski ne pada. Imamo i držač za daljinski. Ma kakav držač, ja sam držač. Dakle, uzimate ovaj model. Koliko traje garancija? 5 godina. Malo. Uzimamo. Ako ne valja, ne mičemo se odavde. Ne može da prođe kroz vrata. Kako ne može? Pa, velik je. Pa i mi smo ga zato kupili. Skini vrata. Molim? Ako treba, sruši zid. Kauč je važniji. Dobro, sada imamo sjajnu dnevnu sobu. Ne, ovo je država. A ja sam šta? Ti si učenik. Šta učenik? Vidi ga, leži. Ležeći učenik. Savremeno školstvo. Proglašavam kauč za centar porodičnog obrazovanja. Amin. Gde ćemo na more ove godine? Polako. Prvo da vidimo da li ima voz do Budimpešte. Ima li? Kažu biće. Kad? Pa, uskoro. Uskoro je kod nas posle sledeće godine. A voz do Atine? Biće i to. Kad? Kad završe prugu. Znači nikad. Najljepše plaže Grčke. Evo, stigli smo. Gde? Na destinaciju. Koliko košta? Džabe. Samo struja. I nema gužve. Dobro, ali sledeće godine idemo stvarno. Naravno. Najljepše plaže Grčke.